Ana Rodić, psihološki savjetnik u edukaciji, je u studiju jutarnjeg programa televizije Studio B i upravo pričamo na tu temu promjena karijere u srednjim godinama. Ana, dobro vam došli u jutarnji program i zapravo vi ste predložili ovu temu. Da, jeste zaista zanimljiva, ali pretpostavljam da imate neko lično iskustvo ili ste možda čak i vi u tim nekim godinama odlučili da potpuno promenite karijeru. Dobro jutro, hvala na pozivu. Drago mi je što sam ponovo vaš gost. Jeste, upravo je to tema koja je i moja lična priča, ali i tema na kojoj radim sa velikim brojem svojih klijenata, posebno klijentkinja. A to je podrška kroz psihološko savjetovanje, coaching i terapeutski rad da se žene, generalno svi ljudi, a žene posebno, osnaže u situacijama kada u tim nekim srednjim godinama, jel, to su 40+, ili 35+, osveste ili shvate da nisu više zadovoljne svojim karijernim putem i da nekako pronađu u sebi resurse, u sebi i oko sebe, kako bi napravile neku promjenu na tom putu. Ali to nije malo jednostavno. Vi ste gradili neku karijeru, tako? Jeste da ste vi u tim godinama potpuno svesni sebe, da ste u toj punoj snazi, kako se jeli kaže, ali opet nekako srušiti neke mostove, tako, ne znam koliko je to dobro i koliko se generalno uopšte odlučujemo za tako nešto u tim nekim srednjim godinama. Pa znate kako, postoji različite vrste scenarija. Nije niti nužno, niti neophodno praviti značajne preokrete i izrazite preokrete kao što sam recimo ja napravila. Ja sam završila ekonomski fakultet i radila sam u bankarstvu. Koji fakultet? Ekonomski. Dobro. I radila sam u bankarstvu više od 15 godina. Ali recimo moja nekako velika ljubav i opredeljenje je uvek bila psihologija i rad sa ljudima i nekako se to osjećalo uvek u poslu koji sam radila i ja sam sve vreme dok sam radila posao u bankarstvu, bavila se paralelno kroz edukaciju u ovim što je mene zanimalo. Znači, nije to bilo meni nešto novo, ali da, karijerno jeste bio preokret, jer ja jesam krenula na dodatnu edukaciju krajem, odnosno posle 35. godine i u 39. sam dala otkaz i promenila pravac karijerni. Znači, to jeste jedan veliki preokret. Ali ne mora nužno da bude tako. Ali sada razmišljam, to se nije desilo preko noći. Ne, nije se desilo preko noći. To je prosto bilo nekako taložili se i verovatno ono što ste vi rekli, jednostavno vas taj posao i taj poziv vas nije ispunjavao. Jeste, upravo to. Dakle, važno je nekako i uključiti više aspekata, onaj razumski deo, nekako uključiti u obzir okolnosti u kojima se nalazi, sagledati kriterijume na osnovu kojih donosimo odluku. Ja sam to mesecima, možda čak i godinama, nekako su se stvari slagale, što kažete, i vagala sam, onda sam pravila razne moguće kombinacije u okviru okruženja gde sam radila, razmišljajući da li bih možda mogla tu gde već radim da napravim neku vrstu promene. Tako je, pa onda kada sam tu naišla na neke vrste prepreka, onda sam zapravo shvatala tim putem da mi je možda način neki drugačiji. Znači, ne možete vi unapred apsolutno znati sve kako će se stvari dešavati dok ne krenete u to. A kako ste i da li ste imali podršku partnera, porodice i koliko je u takvim situacijama to važno? To je izuzetno važno. Ja sam imala i još uvek imam podršku svog supruga koji je zaista divan i podržavajući, koji to razume, jer je nezadovoljstvo poslom uticalo na sve. Na odnos, privatni život. To nezadovoljstvo. Jeste, znači odnos sa decom, sa suprugom, sa ostalim članovima porodice. Ja sam se trudila koliko mogu da to nekako izbalansiram, ali nije bilo lako. Zaista svakodnevna iscrpljenost, nervoza i već je krenula psihosomatika zbog neke vrste mobinga koju sam doživljavala. I ja sam, znači, pre svega iz tog... Utiče jako na zdravlje. Jeste, pre svega iz tih zdravstvenih razloga sam odlučila, ali iz razloga nezadovoljstva. I onda je bilo jako važno da pre svega partnera, ako imate partnera, jel, muža, sad... Naravno, nije bitno u kom ste statusu, ali da vas podrži
na razne načine, najbolje bi bilo na sve moguće, ali svaka podrška je važna. I znate što je još važno? Meni, recimo, ja sam tada shvatila da je dobro birati kome ćete da pričate o tim stvarima, jer ne razumeju svi. Znači, treba biti selektivan u tome. Zašto? Zato što ljudi mogu da vas uplaše iz pozicije svojih strahova i mogu da vas poljuljaju. Vi ste već tada kad razmišljate... Da, vi donesete neku odluku i onda čujete neko mišljenje, vama važne osobe i onda može da se javi neka dilema. Nekada je ta osoba važna, nekada nije, ali vam verbalizuje strahove koje vi već svakako imate u sebi u tom periodu kad razmišljate o nekoj promjeni, jer strahovi postoje i hrabrost ne znači odsustvo straha. Hrabrost znači suočiti se sa nečim uprkos tim strahovima. E sad, kako ih savlađujete, to je posebna tema i o tome možemo pričati, na tome ja radim i sa klijentima i sama sam radila na tome, ali sam birala, shvatila sam u nekom trenutku da neću sa svakim da pričam o tome i da želim da o tome razgovaram samo sa onim ljudima za koje shvatam da su podržavajući ili da jednostavno nemaju taj transfer svojih strahova na mene. Razumem, ali s obzirom da radite sa ljudima i upravo im pomažete u rešavanju i ovakvih nekih dilema, da ne kažem problema, da li u većini slučajeva neko počinje novu karijeru zato što je prinuđen na to, u smislu da jednostavno dobije neki otkaz ili prosto da nešto što je da tada radio propada, ili iz prosto zbog toga što oni žele i što su shvatili ovo što ste vi shvatili, da nisu zadovoljni profesijom kojom se bave. Ima i jednih i drugih. Ali recimo procentualno, jel imate možda neke podatke? Procentualno je češće da, bar se meni javljaju ljudi koji iz razloga svojih potreba dolaze. Da promene svoje. Tako je. Da promene... I počinju nešto novo. Tako je. Da nešto novo, znate zašto? Zato što jednostavno osjeti se to nezadovoljstvo i zašto posebno pričamo o srednjim godinama? Zato što je to ovako malo i kulturološki specifično. Mi uglavnom imamo neke, da tako kažem, recept za to šta se radi sa 18, šta se radi u 20, šta se radi u 30. A to nam postavlja društvo ili već... Da, u 20. Pa se zapošljavaš, završavaš fakultet. Nekako se kao zna neka trasa kojom ideš, ali nekako u 40. Ne postoji onako jasno definisana linija gde se ide i onda su ljudi, da tako kažem, primorani da praktično prave neke svoje priče, jel? A to nije ni malo lako. I s jedne strane imate iza sebe značajan period vremena i što vi kažete, uložili ste u nešto, izgradili ste u nešto i neki ljudi imaju tu dilemu, plaše se, misle da će sad srušiti sve to što su, da će izdati sebe na neki način. A sa druge strane, ispred sebe imate ipak još toliko godina koje mogu da budu poprilično produktivne. I upravo zato su to godine kada se ljudi nalaze na klackalici i shvataju da postoji potencijal, ali imaju razno razne strahove. Da, nešto ne, s jedne strane da ne propuste neke šanse, a s druge strane da nešto ne izdaju, tako da kažem. I voljela bih da pošaljem poruku ljudima koja je jako važna da ne moraju da budu taoci nekada donetih odluka. Znate, ako vi donesete odluku da upišete neki fakultet kao što i bude, jel sa 18 godina, kao što sam ja uradila i nekako vam dalji karijerni put bude definisan tom odlukom, to ne znači da vi to morate da radite do kraja života ako shvatite... Da, naravno, da to je jednostavno, naravno. Tokom tog studiranja da nekako to ne osjećate se prijatno i da možda neće vas ispuniti. Neće vas ispuniti na razne načine. Znači, bukvalno se ljudi mogu osjećati kao taoci, upravo iz tog razloga iz koji ste malo prepomenuli. Pa eto, toliko sam dugo to radio. Ništa to nije bačeno. Vi ste za to vreme stekli određena iskustva, gradili se kao ličnost. Koje će može koristiti za ovaj drugi posao? Svakako će za nešto može da... Tako je. Svakako za nešto može da vam koristi. Ali sada me interesuje kakav je i da li je zagarantovan uspeh i šta vam opet kažu ti vaši klijenti kada krenu sa tom novom karijerom, jesu zadovoljni, jel i
je li mnogo to bolje nego ovo prethodno? Ili šta ako recimo krenu, a onda nešto ne krene po onako nekom planu kako su oni mislili, onda to može da bude malo i nezgodno. Tako je. Nema apsolutne garancije ni za što u životu. Apsolutno. I ljudi koji igraju na kartu odsustva rizika neće moći da naprave promjene u životu. To mogu odmah da kažem. Znači, moramo rizikovati. U životu se mora preduzeti određeni stepen rizika. Naravno, što bolje da to bude promišljeno i odgovornosti. Tako je, jer ljudi misle da sloboda koju žele možda da ostvare tom promjenom posla, da sloboda nekako znači mogu da radim sve. Ne, sloboda je veoma onako uslovno ograničavajuća, jer upravo to znači odgovornost. Ima raznih scenarija. Kad pitate da li su ljudi zadovoljni ili nisu, uglavnom od nekoliko faktora to zavisi. Koliko su posvećeni, koliko jasno postave cilj, koliko su, evo baš sam sad za Lepa i srećna pisala intervju baš na tu temu. Koji su osnovni faktori uspeha? Vrlo jasna i nedvosmislena posvećenost nečemu, samodisciplina, istrajnost, građenje navika. Pa tek onda možemo da pričamo o nekom faktoru sreće koji možda se ne bi pojavio da ste vi tako tek pustili da možda neke stvari padnu s neba. A kažete mi, kada neko tako dođe kod vas sa tom nekom dilemom, da li da završi, kada pričamo konkretno o karijeri i promjeni karijere, sa tom karijerom i da počne sa drugom karijerom, da li je bilo možda nekih situacija kada ste vi ipak kroz taj neki razgovor sa tom osobom shvatili da ipak je bolje da ta osoba ostane tu gde jeste u smislu karijere, da za nju neće biti i nije dobro da nešto menja po tom pitanju? Jeste, bilo je i takvih situacija. Naravno, ja radim na način da klijenti sami dođu do odgovora uz moju pomoć, pa onda zajedno to zaključimo. Tako je. Ne kažem apsolutno sami, ali da nekako ne budem ja koja će njima kaže nećeš to uraditi ili to ćeš uraditi, ali uz moju pomoć dođu do tog zaključka. I to su bile situacije kada ljudi shvate da možda nije najbolji tajming, odnosno vreme u tom trenutku, da možda nemaju dovoljno kapaciteta sad nekih unutrašnjih, spoljašnjih i da, ali i to predstavlja benefit. Znate zašto? Zato što onda razjasne sebi, bude im lakše. Jer onako kada nisu preispitali situaciju, sve to bude u nekoj magli. Osjećaju se loše zato što misle da bi nešto mogli, a ne preduzimaju ništa. A kada se analizira situacija i kada ljudi shvate koji su razlozi zbog kojih trenutno ne menjaju situaciju. I to predstavlja olakšanje. Da, razumem. Razjasniti situaciju. Dakle, nije nužno da čovjek napravi neki veliki korak, ali je nekada potrebno i da razume sebe. Znate što se dešava? Nekada se... Većina slučajeva i najvažnije. Jeste. Nekada se dešava da su ljudi nezadovoljni poslom kao posljedica nezadovoljstva nekih nerazrešenih, privatnih, porodičnih stvari. Sve to utiče, da. Jeste. I onda se nekada dođe i do toga da u stvari posao nije tema, već radimo na nekoj drugoj temi. Ana, neki savjet za one koji žele da promene nešto u srednjim su godinama, mislimo konkretno ovoga puta smo se fiksirali i pričamo o karijeri. Vaš neki savjet, neki zaključak na ovu danas zadatu temu? Pa evo, ono što sam već rekla, dakle, važno je da ljudi razumeju pre svega šta i šta hoće i šta neće. A to nije ni malo jednostavno. Naravno da nije jednostavno. To bićemo neki drugi put. Ali je potrebno. Ukoliko sami ne mogu, potpuno je u redu, i ne samo u redu, nego i potrebno potražiti podršku stručnog lica koji će vam pomoći da to jasno definišete. Dobro, to je sada sve što se toga tiče, zaista je bolja situacija. Da taj razgovor i odlazimo i tražimo pomoć stručnog lica. E onda kada se to definiše, kada ljudi to shvate, onda, dakle, sagledati kakve
kakve su realne okolnosti. Znači, jako je važno da budemo u dodiru sa realnošću i sa sopstvenim, ono što stalno ponavljam, kapacitetima i resursima. Da li imam dovoljno, ne znam, dovoljan stepen edukacije za to, da li imam dovoljno finansijskih sredstava, osobine, sposobnosti, veštine koji su mi za to potrebne. Šta je potrebno da možda još pribavim i uradim na tome da nešto osnažim, izbacim iz svog ponašanja, razmišljanja i tako dalje. Znači da se sagleda koje su promene potrebne i onda postaviti taj cilj, ali sa jasnom idejom zašto to radite. Jako je važno da ljudi znaju zbog čega to rade, koji benefit i kakav, šta na kraju tog puta žele da ostvare, odnosno kako žele da se osjećaju i šta žele od toga da imaju u životu. Da. Hvala, Ana, što ste bili gost ovog izdanja jutarnjeg programa Televizije Studio B. Viđamo se mi s vremena na vreme, jer ovo su neke teme koje su uvek onako nepresušne i nekako jedna tema iz jedne teme proizilazi druga tema, tako da ćemo opet mi nešto osmisliti. Hvala i vama. Naravno, ovaj razgovor ćete vidjeti i možete da pronađete i uskoro i na YouTube-u, a također će biti danas i u intervju dana negde oko 19 sati i 30 minuta na vašoj televiziji Studio B. We'll be right back.